Pozdravljam drugovi zdravo. Što se ne otvara prozor, za nos kroz lepir da te izvuče. Možda prođem kroz tebe. Kud se putuje? Kaže možda lje. Jel se pilo šta? Bože so. Daj dokument. Daj mi vozačku, saobraćajnu. Dobro. Ko je brada iza? Čuj, ko je? Pa nis ga poznao. Kojega? Sulejman veličanstveni. Drago mi je Sulejman, ja sam Rambo. Haj marš svi napolje iz kola. Hajde. Hajde brada nek izađe. Sultan Sulejman Hazreti. Hajde brada izađe. Dirigindire Fereduro. Moj brada, ja tebe košem, tebi će taj kabel ispaz glave. Gindiri yardire, gindire fere yük yoruk. Šta ćemo, suki? Harkin. Dirigör. Mislim, služba je služba, družba je družba, pere kvržice. Iz čitanke. Ljudi, sretno. Imate dole još 2 patrole. Polako, bude šta trebalo, ja sam uvijek ovda. Hajte polako, hajte. Alamat. Hajde zapećit kabli, hajde. Hajde, izvolite, hajde. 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 Hajde i čuvaj se polako. Brada, čuvaj se. Zatvori prozor, napuhat će ti. Hajde.